Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, kao što već znate, nalazite se na YouTube kanalu Vreme istine. Evo ovako, pre nego što budem krenuo da pokazujem ono što sam danas planirao da vam pokažem, a jako je bitno da to vide ljudi koji su donirali novac Fondaciji Leviatan, hoću samo da vam kažem vezano za one pretnje i ono što sam vam rekao, da će to policija rešavati dalje. Moja jedina greška što sam vam rekao dan, ali ljudi koji me prate znaju da kada nešto kažem to uglavnom bude tako, ne uglavnom nego 100% slučajeva bude tako. Pošto sam vidio da su se juče neki uspalili, šta bi kao rekao si, izbacit ćeš kao, ne smeš ovo. Mislim, ljudi, ako nemate strpljenja, nemojte čekati, batalite se mog kanala i to je to. Vi koji me pratite duže, vi vrlo dobro znate da ja kada obećam nešto, ja to ispunim. Što se tiče toga, neću vam sada reći dan da ne ispadne moja greška, iskreno ja se izvinjavam što sam vam rekao da će to biti odmah sutradan završeno. Nisam trebao to da vam kažem jer ispada da ja lažem sada, ali neću vam sada reći dan. U svakom slučaju, u toku sledeće nedelje sve ćete vidjeti, sve će biti objavljeno, tako da budite samo uz kanal. Malo sam rešio da ubrzam proces iz prostog razloga. Dobio sam neke screenshotove, sad to je valjda profil pokreta Leviatan objavio. Ja sebe naravno nisam pronašao tu, gde su oni napisali da će tužiti za neke clickbaitove, za bolesnike, lažove i tako dalje. Ja naravno sebe tu nisam pronašao zato što ja ne lažem, ne koristim clickbaitove. To što sam ja napisao da je Pavle Bihali ocekao uši psu, da, jeste. Jeste, to što oni to nazivaju kupiranjem, ja to zovem sečenjem, jer to je sečenje ušiju. Tako da, mislim, ne znam što su se neki uspalili sa tim, kao jao vidi tužićete, tako dalje. Poslala mi je jedna moja jako dobra prijateljica, pa mi je poslala još jedna druga osoba i onda ne mogu da na to ne odreagujem. Pošto su se ovi mentoli iz Leviatana primili tu sad s nekim tim pretnjama, da će oni da tuže, neka tuže, ne znam samo koga će da tuže, ja sam rešio da ubrzam proces. Jako je bitna stvar da ljudi koji su donirali novac Leviatanu jave se meni na mail koji ću ostaviti ovde dole u dnu videa, a sad ćete da čujete i zašto. I da vidite, naravno, pošto nije samo priča, nego ćete i da vidite. Vi koji donirate novac pokretu Leviatan, jer oni traže novac navodno da bi pomogli nekom psu. Kako to rade? Tako što tog psa slikaju, snime i onda kažu da je potrebno da se tom psu plati pansion, da mu se plati veterinar i tako dalje. Evo ovako, radi se o psu Kaća. Ja ću da ostavim, ostavit ću da vidite ko je pas u pitanju, možda se neki od vas ne sećaju koji su donirali novac, ali ja ću da ostavim da vidite o kom se psu radi, tako da budite do kraja klipa tu, jako je bitno. Vidit ćete o kom se psu radi, na koga su oni uzeli ogromne donacije. Da, ogromne donacije, oni su objavili snimke, slike, to je pas kome je bila polomljena kičma. Oni su tog psa odveli, kao što sam rekao, u vet care, tamo su ga ostavili i nikada više nisu došli po njega. A uzimali su donacije kako bi platili usluge te klinike, vet care. E sad ovako, pošto su ljudi slali novac za to, da bi oni platili to lečenje psa, i oni su naravno govorili kako to plaćaju, ja ću sada vama da pokažem da oni nisu platili ništa, već da je platio jedan gospodin iz Nemačke, ja ću da vam pokažem, ostavit ću ovde ili ovde, vidjet ćete račun, ko je platio taj račun, vidjet ćete koliko je to koštalo, to je preko 100.000 dinara koštalo, tako da jako je bitno da vi koji im uplaćujete novac, javite se kako bismo mogli, ja ću vam objasniti kako možete da uzmete svoj novac nazad, to je jako bitna stvar. Vi koji ste poslali, naročito preko PayPala, svi koji ste poslali preko PayPala novac, javite se, ja ću da vam objasnim kako možete svoj novac da uzmete nazad. Oni vam naravno neće uplatiti taj novac, to je prosta stvar, neće vam ga vratiti, ali je jako bitno što će njima PayPal ići u minus za tu svotu novca koju ste vi njima poslali, tako da ako ne budu pokrili taj minus, vama će PayPal vratiti novac. To nema šta, PayPal vama vraća novac, oni idu u minus. Ako ne pokriju taj minus, njima se gasi PayPal. Tako da, jako je bitno, javite mi se na mail da vam objasnim kako možete svoj novac da uzmete nazad.
to nije priča, to je, znači stvarno možete vi koji ste, ali preko PayPala, vi koji ste preko PayPala uplaćivali novac Leviatanu, javite se obavezno da vam objasnim kako možete novac koji ste im dali, da oni navodno pomognu životinjama, a oni su taj novac koristili za svoje lične potrebe, uzmete nazad, jer zašto biste vi nekome poklanjali svoj novac kad se ne koristi za ono za što je obećeno. Tako da ovaj, pokazat ću vam naravno i o kom se psu radi, račun, verovatno sam ga već izbacio pa ste ga vidjeli, ako nisam bit će izbačen naravno u toku klipa. I da, ostanite naravno do kraja klipa da vidite ovaj, ko je to pas u pitanju. Kaća, to je pas koji nije mogao da hoda, ovaj, zadnje nogice su mu bile skroz, ovaj, nisu bile ovaj, u funkciji. Pa je jedan gospodin također iz Nemačke kupio kolica tom psu i to ćete vidjeti i taj snimak kako, kako je taj pas hodao bez kolica i kako je hodao ovaj, kada je taj gospodin kolica ovaj, kupio i donirao tom, tom psu kaći. Ovaj, i da, jako je bitna stvar kada god je neko pitao za tu kaću Leviatan, Pavla, šta se dešava sa kaćom i tako dalje, ili je ta osoba bila, pardon, ili je ta osoba ovaj bila onako izvređena najstrašnije, ili je ovaj bila blokirana. Pavle uglavnom nije želeo da odgovara šta se dešava sa kaćom zato što je to njihova ovaj bolna tema, jer znaju šta su uradili što se tiče ovaj psa kaće. Uzimali su veliki novac, a ovaj nisu platili ni usluge klinike Vetcare. Velika sramota, ovaj, eto, ja nisam želeo ovo sada ovoliko brzo da objavljujem ove dokaze, ali pošto su se oni primili tu da nešto ovaj, objavljuju neke, mislim, ja sam rekao, ljudi, nemojte ih pratiti, nemojte gledati šta oni objavljuju, to je jako bitna stvar, da to ne gledate i ne pratite, evo kao ja, ja ništa ne bih znao šta oni objavljuju da mi ne pošalju neki ljudi, jer mene ne zanimaju njihove gluposti, njihove laži koje objavljuju. To, oni će da tuže, sad ljudi kažu da se to odnosi na mene, tužit će bolesnike i lažove koji koriste clickbaitove i ove iznose laži o njima. Ja nikakvu laž nisam iznao, ali kažem, nema problema, neka me tuže. Za 2 godine koliko snimam za YouTube, dobio sam 1000 puta pretnju da će me neko tužiti. Još me niko nije tužio. Ja bih volio da me oni tuže, da ih upropastim na sudu. Ali to je priča i oni vrlo dobro znaju da ne mogu da tuže, jer sve je istina što sam rekao. Oni mogu samo tako da laju, da lažu, da izmišljaju kako, je, kako ja koristim clickbaitove, kako radim ovo, kako radim ono. A da tuže, to su priče za malu decu. Nemojte se paliti na to da će oni nekoga tužiti, jer oni neće nikoga tužiti. Nemaju osnova da tuže. Ovaj, čak i ova gospođa koja je njihova advokatica da je pametna da ode odatle, ne znam šta traži ta žena kod njih, jer pretpostavljam da i ona zna čime se oni bave i šta rade. E, tako da, sada ćemo malo da ubrzamo proces, malo ćemo brže da krenemo da iznosimo dokaze, ove koje sam teo da ostavim onako da budu pred kraj, onako da ove bitnije stvari onako idu pred kraj, da vidite šta su sve radili, ali morat ću malo da ubrzam i da vidite ovaj, da novac koji ste slali njima nije korišćen ovaj, za lečenje pasa, već su oni to stavljali sebi, ne oni, Pavle Bihali je stavljao sebi u džep, ovaj, Pavle Bihali Gavrin, tako da eto što kaže Boris da budemo ovaj, potpuni da ovaj ne kažemo polovično ime, nego Pavle Bihali Gavrin. Ovaj, je taj novac stavljao sebi u džep, iznajmljivao automobile na mesečnom nivou, renta kara, kupovao sebi patike od 300-400 evra, tako da, eto, jako je bitno da se javite, da vam objasnim kako da uzmete svoj novac nazad koji ste im slali preko PayPala. Ako želite, naravno, ako ne želite da uzmete svoj novac nazad, ništa, ostavite ga i šaljite im i dalje da oni kupuju sebi, to jest da Pavle kupuje sebi patike i tako dalje. Ovaj, ništa, ja vas pozdravljam, obavezno ostanite do kraja klipa da vidite o kom se psu radi, jer jako je bitno, pretpostavljam da neki su zaboravili, ovaj, što sad, što se desilo sa kaćom to, kako su to odradili, oni su to odradili sa još velikim brojem pasa, uvalili su te pse po ovaj, klinikama i nikad nisu došli po njih, i onda su troškove lečenja snosile ili same klinike, ili neki ljudi dobri koji su se našli da preuzmu tog psa, pa su oni došli i platili to. Ovo ćete vidjeti, ovo je račun preko 100.000 dinara. Ovaj, tako da budite do kraja klipa da vidite o kom se psu radi. Ja vas pozdravljam. Očekujte, neću naravno reći dan, jer eto ispašće kako ja sad rekao sam dan i nisam ispoštovao, neću vam reći dan, očekujte, ovih dana bit će objavljeno sve što se tiče ovaj, osobe koja je poslala pretnje.
Naravno, mora da se sačeka da policija odradi svoj deo posla da bih ja to objavio. Jer ipak neke stvari kada se ide zakonski mora da se sačeka i da se ispoštuje ono što zakon nalaže. Tako da, što bi se reklo, da ne remetim istragu. Tako da budite u Kanal Vreme istine, definitivno 100% ćete videti sve što sam vam obećao, vidjet ćete o kojoj se osobi radi, definitivno će biti privedeni zbog toga, odgovarat će zbog toga, sve kao što sam vam rekao. Ovi što nemaju živce da čekaju, što su eto tako, zato što nisam objavio i prvo, ja sam juče radio ceo dan, nisam imao vremena ni da vam se obratim na ovaj način. Tako da, jeste da je meni posao i YouTube i sve, ali ja imam još jedan posao koji radim, tako da eto, juče nisam stigao da snimim čak ni ovaj klip, da vam se izvinem i da vam kažem da to neće biti objavljeno juče. Ali dobro, neki koji su se tu, eto, tu uspalili, kao da, eto, lažeš ovo, ono, takođe iz onaj snimak gde sam rekao da Pavle Bihali namešta ona dva momka da odu na robiju, kao, pa obećao si, nećeš objaviti. Svi koji me pratite, znate šta sam ja rekao, kada ću to objaviti, ja stojim iza toga, to ću objaviti, ko hoće da čeka da vidi to, neka čeka, ko neće, ne mora, neka produži dalje, i to je to. Ništa ljudi, neću više da dužim, pozdravljam vas, hvala vam svima od sveg srca što se javljate, što pružate podršku. Od ovoga što su oni objavili da će oni tužiti nekog, neka tuže, ne znam samo koga će da tuže, ja stvarno sebe tu nisam pronašao, da ja iznosim neke laži, clickbaitove i tako dalje, ako misle na mene neka me tuže, ja bih voleo, ali vidjet će kako će proći na sudu, tako da ne vjerujem da će tužiti. Ništa, ostanite do kraja klipa da vidite ko je pas Kaća i kako je Kaća hodala pre nego što je dobila kolica koje je gospodin iz Nemačke donirao, isti onaj gospodin koji je sa svojom suprugom platio lečenje Kaće. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom narednom klipu, like, share, subscribe, obavezno delite klipove, jako je bitno da podelite video da ne bi ljudi bili prevareni da uplate novac Pavlu Bihaliju i Leviatanu, jako je bitno da podelite klip. Hvala vam svakako, meni znači like, znači mi komentar, ali nije bitno da li meni znači. Bitno je da ljudi ne padnu na istu foru da pošalju novac njima koji ne pomažu psima i životinjama, već taj novac Pavle Bihali trpa sebi u džep. Pozdravljam vas, ostanite do kraja da vidite ko je pas Kaća na koga su uzeli ogromne pare, a nisu platili čak ni usluge lečenja. Vidimo se, hvala vam još jednom od srca svima. Očekujte novi klip gde ću iznositi opet dokaze koje sam planirao da ostavim za kraj, ali morat ćemo malo da ubrzamo proces. Ćao drugari, vidimo se u narednom klipu.